Ovo smo mi, danas. Manja. I Ivon. Ko smo mi danas? Koje su nam teme? O čemu pričamo? Šta nas zanima? A šta ignorišemo? Umemo li da objasnimo nešto u 5 rečenica? Zašto gledamo samo svoje posla? Jesu li nam važna i tuđa? Šta se dogodilo sa nama, a šta sa kulturom? Mi vas primećujemo danas. Mi slušamo vaše priče.